dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas ćemo zajedno napraviti jednu finu pitu, to jest rolat pitu sa mesom. Potreban je jedan pražni luk, ali možete da koristite i običan crni luk, 600 g mlevenog mesa, jedno 4 do 5 kašika ulja za fil, so, biber po ukusu, možete koristiti vegetu, suvi začin ili neke druge začine. A moj današnji začin će biti samo komadić celera koji savršeno zamenjuje suvi začin i jedna mala šargarepa. Sve sam to stavila u tiganj i sada ću to da ispržim na ulju. I pržim dok ne postane ovako staklasto. Dodajem meso i dobro valjačom usitnim da ne bude velikih komada mlevenog mesa. I sada ću tu dodati 2 čaše vode, otprilike to nekih 300 ml. Ostavit ću 15 minuta ovako uz mešanje da krčka. I naravno dodala sam so i malo bibera, znači sve po ukusu. Prženo meso ću ostaviti malo samo da se prohladi, znači ne sme da bude vrelo da bi ga mogli lako umotati i da nam se kore ne raspadaju od vrelog ovog fila. I dok se još nije ohladilo, u vruće ću da iseckam malo pešunovog lišća. Za premaz umutit ću 5 celih jaja sa 50 ml vode. Tepsiju podmažite malo uljem ili maslacem. Stavite jednu koru kao podlogu. Premažite umućenim premazom od jaja i vode. Potom stavite drugu koru. I sada je na redu da pravimo rolate. Slažemo piramidu, u prvom redu su 4 rolata, potom idu 3, 2 i 1 na vrhu. Koru premažem umućenim jajetom i vodom i stavljam drugu koru i opet premažem, potom po cijeloj površini stavljam fil od mesa, ali ako želite drugačiji izgled rolata, ako želite da vam u sredini rolata, svakog rolatića kad se seče bude fil, onda samo uz ivicu stavite fil pa umotajte.
slažite u tepsiju i svaki red kada završite premažite ovim premazom od jajeta i potom gore ređite ostale rolate. Na kraju ceo rolat, to jest sve te rolate, premažite još dodatno sa ovim jajetom. Umotajte sa ovim korama na dnu tepsije. Malo su se moje kore osušile, tako da se malo lome, ali sve ću ja to sad zamazati umućenim jajetom i vodom i to uopšte neće ništa smetati. Odozgo možete da pospete semenke koje god želite, ja sam samo susam i vrlo malo kima na vrhu. Posipam uljem. Ako volite masnije, naravno u fil možete da stavite više ulja za prženje, tako da će pita biti malo masnija ako to volite, ali nama ovako odgovara. Sada uključite rernu na 180 stepeni, taman će pita malo da odstoji i pecite oko 40 minuta ili dok ne vidite da je to fino porumenilo, ali ako vidite da je mnogo ranije krenulo da rumeni, stavite odozgo pek papir da ne bi zagorelo s polja, a unutra ostalo presno. Vreo rolat isprskajte vodom. I prekrijte ga krpom. Ja ispod krpe stavim pek papir. Ostavite malo da se prohladi da bi mogli da dobijete lepe šnite. I to je to, možete da uživate u njemu, zaista je ukusan, lepog izgleda, veoma mekan, sočan, nekako izgleda kao da je od nekog zamješanog testa napravljen. I mi ga volimo uz salatu, bilo koju salatu, uz kiselo mleko, jogurt. Podelite ovaj recept da ga i drugi vide. Čim pripremite, javite mi utiske, a i sada se vidimo u komentarima. Veliki pozdrav za sve! Pogledajte vi sad ovu lepotu. Ovo jedno svako pače izgleda savršeno.